Zovem se Radmila Maletić. Rođena sam u selu Vognju između Rume i Mitrovice. Koje godine? 1927. mislim. A Voganj se nalazi da. U Sremu? U Sremu, da. U Sremu. Gde sada živite? Živim u Belgiji, u Briselu, već 50 godina. Ove godine smo slavili 50-godišnjicu našeg dolaska 1962. godine. Vi ste bili skoro prvi put u Jasenovcu ove godine. Prvi put sam bila, posle, tako reći, 70, još nije bilo 70, ove godine je 70 godina. Prvi put sam bila u Jasenovcu da se poklonim mojim najmilijim. I bilo je to za mene vrlo, vrlo, vrlo teško vidjeti, jer zaista sam bila, kako bih kazala, uzbuđena. Nisam mogla zamisliti da ću ja jednog dana biti tamo. Ali ja nisam dotle nikada išla. Moj brat je išao, ali ja nisam nikada išla. E sada, ja sam išla, najteže mi je, prvo sam bila u crkvi, tu sam pevala sa onim, to je bilo ipak neko hodočašće iz Patrijaršije. Onda sam ja išla, smo išli svi skupa posle službe, smo išli u ovu Donju Gradinu. E tamo ima muzej. I u tom muzeju je bio film. I kad sam ja vidjela taj film, to je bilo dokumentarni film, kad sam vidjela kolonu od mladića koji su išli jedni za drugim, e, tu sam ja onda briznula u plaća, puna sala je bila, mnogo, ali ne smijem da plaćem, ali mi je bilo teško, onda sam zaplakala. Jer sam mislila da ja možda vidim moga brata tu. A gdje ću vidjeti ako su to bili sve kosturi? To nisu bili ljudi, to je bilo izmučeni mladići. Svi mladići kao što je moj brat bio. Eto, to mi je bilo najteži, najteži. I to vas je sigurno vratilo u ono vreme pre 70 godina? Da, da. Kada ste prvi put videli? Da, jer nisam, a to je mimo moje volje da sam ja zaplakala. Ja nisam, momentalno. To je strašno meni, taj moment stvarno neću doživotno zavati. Mogu se da vas zamolim da se zajedno vratimo u tu 41. godinu kada je Srem pao u podustašku vlast. Da. Pa sad ja ne znam šta vas interesuje tu. Čega se vi sećate? Jedino što se sećam kako su oni dolazili prvo su dolazili sa tenkovima Nemci, pa su tek onda posle Ustaše došli. Posle izvjesnog vremena su došli Ustaše. I nikad ne mogu zaboraviti, to je bilo jako strašno. Kad su prvi Ustaše dolazili, ja sam bila na, kako se kaže ono u selu, na raskršću. I dolazi pun kamion, onako jedan kamion sa Ustašama. To je bilo jako mnogo Ustaša. I jednostavno, oni viču iz svog grla, kaže, Nemci u Nemačku, Srbi treba da se čiste. Kao, Srbi deca, a mi deca, mi nešto, da to ne razumem šta znači. A Voganj je bio? Voganj, kroz Voganj oni idu i viču i nose onu njihovu zastavu. Prvi put sam kao dete vidjela tu zastavu sa šahovnicom. I oni su vikali, napolje svi, ovo je Hrvatska. E onda smo mi znali da je to Hrvatska. Tog momenta, to je bilo posle 3-4 dana odmah. Onda smo shvatili da smo mi pod Hrvatskom, nismo više pod Srbijom. A u pogledu nacionalnog sastava, kako je bilo selo Voganj? Kako mislite? Kako? Po nacionalnom sastavu, ko je sve živeo pre... To su bili i... Srbi su naravno bili mnogo Srba, a bilo je dosta, kako su mi zvali, njih Švabe, ti lokalni Nemci. A bilo je nešto malo Hrvata, nije bilo mnogo Hrvata, ali je bilo dosta Nemaca.
dosta. I mi smo se tako lepo slagali. Oni su kod mog oca mnogo radili, oni su služili, bili su sluge kod naši. I oni su kad kažu gazda Miko, pa to je bilo nešto. Tako da je to stvarno bilo nešto između nas, nikakve ništa nije bilo pre rata. Svi smo živjeli kao jedna. Evo, to vam on kaže. Čim se je došla Hrvatska, onda je bilo. I onda su, oni su u stvari nas štitili. Bio neki Đura koji je bio, imao ovu, kad se potkiva konji, kako se to kovačnicu. Kovačnicu. E, oni su ostali i posle toga. I dve njegove sestre, Micika i Francika, oni su ostali i sa nama. Čak su pomagali partizanske ove, organizaciju. Tako da je bilo i ovih, i recimo Eržika koja je radila kod moje materi, i oni su ostali posle rata. Oni nisu otišli za Njemačku posle, ali otišli su neki za Njemačku. Recimo taj Mata je morao da ode. E, dobro. Da. Kada je taj kamion ušao, kada da. Je selo shvatilo da je to sad nova vlast i nova država, da li su počeli da se menjaju odnosi, da li su komšije počele da menjaju ponašanje, da li su neki obukli neke uniforme, da li su se stvorili neke organizacije? Da, kako da ne, bili su domobrani. Ali oni su insistirali da bude i Srbi pod uniformi domobranskoj. Uh-huh. Tako da je to bilo jako, ali naravno, jel, sad je tu već počela ta organizacija koja je bila protiv. Ali mi nismo znali ništa o Titu, nismo znali ni da postoji. Otkud ja znam? E sad, moj brat, kao što sam vam ispričala, on je prvi bio na spisku da ga uhapse onog momenta, posle 2-3 dana i to... je bilo strašno. On je došao sam krvav, istučen, dva njegova druga su ga doveli, on ovako ide, ja ga nikad ne mogu zaboraviti kako je on išao. To i nije bilo neko regularno hapšenje, prosto su ga odveli od kuće? Odveli u kuću, a mi ne znamo zbog čega su ga odveli. Jednostavno, vratili su ga, eto tako. I onda je on... bio, kako bi kazala, doktora smo odmah zvali, oni su njega pustili, ali tako. Oni su mislili da će on umreti, verovatno. I onda smo zvali doktora odmah i doktor je došao, dao mu neke injekcije i šta ja znam. I oni su jednostavno otišli i moj brat se lečio. E sad se on podigao, onda je došao taj Mata Fat. I kad je on došao, on je rekao, brato, zvali su ga, on je zove Mladen, ali su ga svi zvali brata. Brato, sklanjaj se jer si zapisan. To znači da je bilo gotovo. I on ga je spasao. E sad on, hteo je da pređe u Mačvu, nije mogao. Verovatno da se priključi četnicima, ja ne znam. Mi to sad pre to stavljamo. Nije mogao. E, onda je on pobegao odmah, kaže, begaj odmah se sklanjaj. I on je već tu noć otišao za, mislim, u Stajanovce da je prvo otišao i posle je onda otišao dalje, je priključio se partizanima. Na prošloj godini. Kad je bio, kamenjar je bio, onda komandant, ili kako bi se kazalo. I on je tu radio, bio je tamo, verovatno nikad nije bio, on nije bio ni u vojsci, on nije znao ni pušku da drži. Koliko on ima godina tada? 21 godinu. Tako da je jednostavno, malo mi je teško da govorim, ali on je morao da bude partizan, a u stvari je bio Soko, a oni su njega istukli zato što je bio funkcioner Sokolski. I zbog toga je bilo. E sada... Da li, tada kad su vašeg brata odveli i pretukli, da li se to dogodilo još nekome od uglednijih Srba u Vognju? Pa kako da ne?
Kako da ne? Ko još? Sačuvam tu, pa to je bila već jedna već je to bila jedna organizacija. To je već bila jedna organizacija koja ja sam bila dete. Ja nisam mogla da znam. Ja se sjećam da su išli na tavan da slušaju u London. I to znam. Jer sam ja malo se popnem pa slušam šta ono, ali ja niš nisam razumela. Znači bili su antifašisti. Molim? Bili su antifašisti. Pa kako da ne? Ali zamislite, kod nas sluga nam je bio, jedan je bio Švaba, njegov sin su bili. I oni su znali da mi imamo radio gore. Nikad nisu nas, uopšte nikad nisu. A da li se tu stvorila neka nacistička organizacija za Nemce u mestu? Pa nije. Nemci više nisu tu bili. Meni su, na primjer, kod nas su za vreme tog rata, drugog svjetskog rata, kod nas su bili uvek, pošto je naša kuća bila jako velika, onda su uvek Nemci bili bazirani kod nas. U našoj kući i tu je uvek bila kao bolnica, ili što, kako bi kazala. Doktori su bili i šta ja znam. Mislim na lokalne Volksdeutschere, da li su oni neki obukli uniforme, stvorili neku organizaciju? Ko, Nemci? Da. Ne, oni su služili kao vojnici ovde. Oni su bili, a mi smo sa njima tako lepo živeli, oni su bili jako dobri. Po 6 mjeseci oni budu kod nas, ručaju sa nama nedeljom. Mi smo njih zvali u kuću da oni spavaju kod nas. Spavaju kod nas, imali su svoje sobe. To mislite na vojnike Wehrmachta? Pa valjda su, otko znam. Nemačku vojsku. A pa da. U svakom slučaju to, mi smo, da su Hrvati bili kao Nemci, pa ne bi ni uopšte bilo, jel? Mi ne možemo protiv Nemaca ništa da kažemo. Nas Nemci nisu, čak šta više bio neki Hans, ne da je on bio prema nama, u vinograd je išao, brali su grožđe sa nama, ma lepo smo se lepo, apsolutno bili smo jako lepo se slagali sa njima. Pa možete misliti 6 mjeseci bude neko. I onda posle 6 mjeseci dođe neki drug. Tako da uvek smo imali mi Nemce na bazi, kako bi se kazalo. A Hrvati, oni su bili uskošnici kod nas. Oni jednostavno dođu, pohapse i to. E sada, šta je bilo? Moj brat, to je sad bilo već 42. godine, jel? I kako je on otišao, jel? To je bilo u početku, on je se priključio, to sam već rekla, on je jednostavno u Čereviću i u Beočinu, to je bilo tamo taj, mislim, na Jabuci u Fruškoj gori, je bilo da su oni imali tu organizaciju partizani. E sad, moj brat je bio tamo i oni su, bilo je 2 dezertera, ne znam da li to treba da kažem, bilo je 2 dezertera, ne znam, tako su bar proglasili. I oni su rekli da moj brat treba da ih strelja. A on kaže, oni meni nisu krivi, ja ne mogu da ih streljam. Kako bi sad ja streljao? Tako da on je to odbio. Međutim, sad dobro, valjda su neki drugi streljali, to ja ne znam. Samo on nije hteo da strelja. E sada, kad je počela ofanziva, početkom 42. godine, moj brat je, onda su bili na Testerji. To je da u Fruškoj gori? Da, u Fruškoj gori. To je bio Beočin, Čerević, Testera i to sve. To smo sve čuli poslije. I onda je on se izdvojio, mi ne znamo zbog čega, se izdvojio uglavnom sa jednim malim dečkom. Se on izdvojio, jer to je bilo, ta Testera je bila za decu, neko prihvatilište dece još od pre rata kao. Ja to ne znam, uglavnom i postaje bilo to za decu. I on se skloni u jednu vešernicu sa tim malim dečkom. A ovi su tamo bili, se borili, ali on kao se sklonio.
E sad kad su Ustaše došli, tu su bili i Ustaše i Nemci zajedno, to je bila velika ofanziva. E onda su jednostavno došli do te bešernice, a moj brat je imao već bombe okolo. I kad je su oni otvorili vrata, on je aktivirao bombu i raznese njega i dete i možda i neke Ustaše koji su bili prisutni, to mi ne znamo koliko je, ili Nemce, ne znamo ko je ušao. I kako ja, ste saznali? Zato što su nam posle pričali ovi. Pričali su nam. Da, oni su nam pričali, mi to nismo znali. Mi smo, nismo znali da je on i poginao. Uopšte nismo znali da je poginao. Uglavnom da je on, kad je to bilo, mislim, tu kad je on poginuo, on je jednostavno, kad je posle rata, kad sam ja išla, ne znam da li da pređem, posle rata kad sam išla prvi put da vidimo, onda je sve na zidu, belom zidu, sve bile kapi krvi. Kako je to raznešeno. Eto, to se ja sećam, ja sam već bila onda udata. Ja sam išla prvi put tamo da vidim to. Dobro, to je sada. A vaš brat Mladen, da, o kome pričamo, on je bio antifašista i pre početka rata. I to. Pa ja ne znam, i pre početka, pa verovatno ako je bio Sokol, on je bio veliki Srbin. Da, ali kada je potpisan pakt između Nemačke i Jugoslavije. Da. Ja samo znam da je on jako mnogo čitao, jako je bio seljak. Moje braća su svi čitali, mislim, sva tri brata i čitali, i on je čak svirao u gitaru i, mislim, bili su bogati pa je mogo je to sve. 27. marta. Da, 27. marta, to je, da. On je organizovao to, kako organizovao je da se ide 27. marta kad je knez Pavle potpisao pakt, i onda je to bila parola, bolje rat nego pakt. E tu je on, onda su ga posle, kako sam već pričala, da su ga... Obično se kaže da su demonstracije bile u Beogradu. Da, ovo je, pa ja sam bila dete, ja sam bila na, kako se kaže kod nas, na raskršću. I oni svi, naši mladići iz sela, su bili svi na konjima i nose zastavu i vikali su, već su vikali, bolje rat nego pakt. I eto kako je prošao. Eto, to je bilo. A stariji brat? Stariji brat, on je već bio eksportovan u Nemačku, jer on je bio u vojsci. Krajine Jugoslavije? Da, u zarobljeništvu. On je otišao u zarobljeništvo, odveli su ga i ostala je moja snaja sa dvoje dece. Sa dvoje dece, eto to je. Tako da smo mi ostali, eto kad... Gde je bio u zarobljeništvu? Kako se zvao stari brat? Ja sam to znala i imam čak i zapisano, jer ja sad pišem biografiju moju. Pa zato imam to, ali još nisam došla do toga. Ne mogu da se setim, ne mogu izviniti. Uglavnom, da li je preživeo rat? On je preživeo i došao je ranije nego što su 44. i 45. On je došao negde krajem 43. Možda 44. početkom, to vam sad ne mogu kazati baš tačan datum. Samo znam da se on vratio, tako da je ipak nama bilo lakše. Da, jer pogotovo još kad se tata vratio, da je tako. E sad da vam to kažem, sad smo prešli to na tog trećeg brata. Znači, prilike je to negde početak tog perioda. Jedan bratom je u zarobljeništvu, jedan je pretučen i kasnije je otišao u planinu, u Frušku Goru. Da, u Frušku Goru i to što sam vam ispričala. A roditelji, vi, vaša snaha, vi ste ostali? Da, mi smo ostali. E sada, to vam mogu sada da pređem preko toga svega. Mi nismo znali uopšte da je on poginuo. Već od moje tetke, od mamine sestre, sin je isto bio u partizanima sa njim. I on je došao jednu noć, nikad ne mogu zaboraviti,
I kaže mom, kaže moj otac, kaže pa šta, ko je to tamo? Sad on pita, kud je otišao njegov sin? Jel? Kakve su to snage? Kaži mi, molim te, on se zvao, Bože, prosto, kako se zvao, taj iz Putinaca, on je bio iz Putinaca, znate. I on meni, ja mislim da se nije zvao, vidi kako sam zaboravila. Uglavnom da je on rekao, da, moj otac kaže, ajde ti meni kaži kako se, ko je tamo? A on kaže, hoćete da vam kažem, tečo, hoćete da vam kažem, od zla oca i gore matere. To nikad ne možete, ja sam slušala. To je on rekao, od zla oca i gore matere. Ja to u to vreme nisam ni razumela šta mu znači to. To je on rekao. A ne kaže da je moj brat već poginuo. Možete misliti. I onda je on otišao, opet ponovo, u partizane i on pogine. I on je, ne znam na koji način, i on poginuo. I on pogine, ali mu je ostala sestra, mu je ostala, koja je bila komunistkinja, još u Rumi kad je bila, ona se zvala Katica, i ona je ušla u istoriju, imao njeno ime. I ona je jednostavno ostala kao komunistkinja, i uz Tita je bila i sve moguće posle i to. I uglavnom da je ona posle osvetila kao njenu rodbinu. Sad da vam kažem, prvo ću da vam kažem ovo. Posle pogibije moga, onda smo mi već čuli da je moj brat, neko nam je dojavio da je naš brat, moj brat, da je on poginuo na testeri. Sve smo mi to čuli, ali ne znamo kako ni šta. E sada, kad je poginuo on, to je bilo otprilike, mi ne znamo tačno datum, sad baš tako i u knjizi, isto ne znaju baš datum, ali dobro. U svakom slučaju, zbog toga su oni onda naše uhapsili i za Jasenovac. Zbog tog brata. Što je on bio partizanik? Da. I to se desilo 26. jula, baš na dan Arhangela Gavrila. Kad smo slavili Arhangela Gavrila. Znači, posle operacije neke na Fruškoj gori, borbi sa partizanima. Da. Onda su sišli... To je bilo odmah u početku, bilo je još zima, znate. U početku do 42. godine. A oni u julu, jer oni su došli po njih i odveđana je moja majka, moj otac i moj brat od 18 godina. Koji se zvao Slatko, to je najmlađi bio. On je išao u gimnaziju i bilo je gotovo. Je li još neko iz Vognje odvedeno? Izvedeno je, zapisani su svi, 32 iz Vognja je tog dana odvedeno za Jasenovac. A žene su sve ostale u Sremskoj Mitrovici. To je bio sabirni logor u Sremskoj Mitrovici, posle da ih šalju tamo. E sad, kad je, a ja i moja sestra, koja je 2 godine mlađa, ja sam odnela, ujutro, to je bilo u 8 sati, su Ustaše došle, ne Nemci, Ustaše su došle. Ja sam bila, išla sam na njivu da odnesem radnicima doručak, hleba i šta znam sad. Moja sestra, ova mlađa, 2 godine, ona je bila na, kako se kaže, na ledinama. Znate šta znači ledine? Tamo gde čuva gušiće i šta ja znam, trava je bila. Mi smo zvali ledine, ja ne znam sada. Da, gde se ne ore i to. Da, to je bila velika, kao prerija, onako za sve životinje, za gušiće, za šta znam. I ona je bila tamo, sva sreća. A ta mala devojčica je imala 5,5 godina, 6. To vam je najmlađa? Da, to je najmlađa koja je rođena posle, ono što sam vam repričala.
I ona je bila sa majkom. I sad ovaj ustaša, verovatno je imao, ona bila ko lutkica, kako luče bila. I on kaže, jel ona ima baku? Kaže, moja mati jeste, kaže, ima. I ona nju obuče i kaže, ajde, idi, trči kod bake. I ona je išla u Rumsku ulicu i otrčala je kod bake. Od 5 godina, 6, tako je bilo. Između 5 i 6. I ovaj, tako da se ona spasla. E sada, nama dolaze komšine. Komšije, ne idite kući, došli su za hapse vaše. Jer oni su još uvijek bili u kući. I mi smo opet kroz baštu otrčale nas dve kod bake naše i kod dede. I kad smo tamo mi ovaj, otišli, mi smo sačekali i sad tu je bio kamion. I nikad ne mogu zaboraviti, mi smo gledali, kako se ono kaže, ovo, šalukatre, je li tako? To smo zvali kao što je ovo, šalukatre, na prozorima. Mm-hmm. I sad i kamion, vozi pun kamion tih 32 koji su zapisani u Miletićevoj knjizi. To znate da je Miletić posle rata, e tu su naši svi zapisani Boganci iz Vognja. I ja nikad ne mogu zaboraviti, mi gledamo nas dve i naša majka, brata nismo vidjeli, a naša majka samo ovako, ona je znala da smo, samo ovako rukom, to je bilo posljednje. Da je pozdravila. To je otvoren kamion. Ovaj marvenski kamion, znate da. Kako. I to je bilo tako. I vi vidite da idu prema Mitrovici? Da, ne, prema Rumi. Uh-huh. Nisu išli prema Mitrovici, prema Rumi. E sada, posle smo mi čuli da je naša majka prebačena u Mitrovicu. Ali ne znamo gde je otac i brat, to nismo ni znali. Nismo ni znali da postoji Jasenovac, otkud znam. Ja bar ne znam, verovatno je brat znao. I kad sam ja čula, onda sam mi, mene je jedan sluga svaki dan vozio kolima do tog logora Sabirnog u Mitrovicu. Oko 2 mjeseca, svako jutro sam ja nosila njojzi da ona ima da doručak ili ručak, nešto smo uvek kuvali da ona ima da jede, da se hrani. Kako je izgledao taj Sabirni logor u Mitrovici? To je bila žica, to je bila visoka žica i sećam se, samo sam ja moju ruku mogla, ona nije mogla svoju ruku da provuče, a moja bila mala ruka i onda mi smo tako samo rukovali se uvek. Je li to pored zgrade policije ili neka poljana ili... Ne, ja sad ne mogu vama da kažem baš... Šta je još bilo od objekata tu blizu? Pa okolo je bilo i kuća, da, ali ja vam ne mogu da vam kažem baš gde se nalazio. Mm-hmm. To možete vi pitati nekoga, znaš. I sad, tako sam ima ja zvala... Ima tu dosta ljudi, što ste vi vidjeli? Ne, samo žene su bile, tu je bilo puno žena. Puno žena, ja vidim, puno žena ima i ona on jednog dana kaže, donesi mi, kaže, nešto, ili ja spavam, kaže, dole na patosu, kao. Kaže, donesi mi jedan modrac. I sećam se da je taj deda Mitar metno na ove kola i mi smo odneli njojzi modrac i neke ćebade, šta ja znam, da se ona pokrije. I sad to je bilo, ne znam koliko, posle koliko vremena. 2 mjeseca ste bili odlazili tamo. E sada, ja odem jedan dan, moja mama mene ne čeka. A svako jutro me je čekala na istom mjestu. I nema mame. E sad one žene, ja pitam, pa rekao, a gde je moja mama? A ona kaže, tvoja mama je, kaže, noćas, kaže, u kamion stavljena i oni su otišli. Pa rekao, kuda? Kaže, mi ne znamo. Evo to. Ja sam tako plakala, to je nikad ne mogu zaboraviti, do Vognja sam preplakala, to mi je bilo najteže. To mi je početak bio taj da gubi moju majku. Neopisivo, šta da vam kažem. I tako sam ja, bila, ono što kaže, nesrećna, onda je počelo, da,
E onda kad je tata i moj brat otišli, onda smo mi čuli da su oni eksportovani za Jasenovac. Kad su otišli tamo, mi sad nemamo ništa, nemamo. Ja ostala sama sa mojom snajom, sa njih, nas četiri devojčice, jel, od moga brata i jedan dečko samo je bio od moga brata. Nas tri devojčice i bratova dvoje dece, čerka i sin. Znači vi imate oko 15 godina. Da, ja 14 godina sam imala. 14 godina kad sam... Imate tu tri mlađe sestre. Dve mlađe sestre. Dve mlađe sestre. Snahu koja je 5-6 godina starija od vas. Ne. Ja sam najstarija bila. Ja sam bila majka. To je mojoj sestri koja je 2 godine i ova koja je imala 5,5 godina. I sve je porodica na vama. I sve sam, moja snaja, ja smo tu. Ustaše su bile oko nas. Taj tutor koji se zvao Buzen, on je vodio to imanje. A ko je postavio tog tutora? Pa Hrvati. Ustaše. Hrvatske, kako da ne. Jer on je bio i Hrvat. Ali on nije mogao, jer to su bile velike sluge, mnogo sluga. Bilo je mnogo marve, to je se radilo, jako mnogo smo imali radnika u našoj kući. On je bio poverenik za to imanje. Ko? Buzem. Da. Ali on to nije umeo. Mi smo to posle tek razumeli. Kad je moj tato se vratio. E sad posle 2 meseca se moj otac vraća. E, nama je onda već bilo lakše kad je moj otac se vratio. Ali, sad ja se sjećam, mi ga pitamo, pa kako, što kaže, ja ne znam, samo su došli jedan i kaže, vraćaj se kući, možeš da ideš kući. E, sad, nama je već bilo lakše. Ali vam nešto rekao bratu mlađe? Molim? Ne, oni su bili razdvojeni, kakvi, on nije ništa znao za posao. On je išao, verovatno, na jednu stranu, a ovaj na drugu, a sad, gde su bili, to on ne zna. Uopšte nije više video. Oni su samo bili zajedno otišli do Jasenovca, ali nisu, posle su bile razdvojene. Verovatno mladići ili ovi stari su bili posebno. Uglavnom da on je jako malo pričao o tome, nije teo da se seća toliko. Znate, bilo je i to da kad nekog puštaju, da on tamo potpiše, da neće ništa pričati ono što je tamo vidio. A koji zna, može biti i to, jer on je jako malo pričao, jako malo. Mi ne znamo, i to do smrti je, on je živeo 88 godina, moj otac. E sad šta je bilo? Jednostavno, to je bilo sad već, on je to bio još do 43. krajem 43. dolaze Ustaše i Nemci da isele ceo Voganj. I to smo u Donji Srem u Grabovce. A Grabovčani su došli, Švabe, pošto su tamo jako mnogo bili Nemci ti, oni su se naselili u naše kuće. A mi smo otišli u istu kuću od ti koji su se doselili u našu kuću, samo za 24 sata koje smo mi mogli da metnemo, da stavimo u kola, koje su vozili naše sluge, što smo mogli, krevetninu, našu odeću, sve je ostalo u kući. Sve. Ono koliko smo mogli da metnemo, ja mislim da smo imali 3 kola. Da možemo. A za 24 sata smo morali, možete misliti kako je, šta smo mogli za 24 sata? Je li ti što objasnio zašto? Molim? Je li ko objasnio zašto? Mi nismo znali zašto oni nas sele. Uopšte nismo znali. Samo smo mi bili preseljeni u Obrež i u Grabovce. Mi smo dobili u Grabovce, a druga polovina je otišla u Obrež iz Vognja. Eto, tada je još, ja mislim da je još i iz Dejanovaca neko išao. Uglavnom, ja znam da je Vogan najviše nastradao. E sad, ostalo je tu nekoliko njih Srba. Ostalo je
koji su bili zaštićeni od Nemaca, komšije recimo od tog Mate, e tu su bili neki, mislim da ne spominjemo, koji su ostali. I tako, znate, u svakom slučaju ostali su neki. A zamislite, naši deda Franja koji je radio, on je išao sa nama u Grabovce, a on je bio Nemac, a se vratio. Morao da se vrati, nije mogao da... On je radio kod vas? Ne, on se vratio u Voganj, a sad... Radio je kod vašeg oca i bio, on je radio, i da. Bio mu je lojalan sve vreme. Da, da, celo vreme. I njegov sin isto je bio, isto i on je isto poginuo, ne znamo, čak mislimo da je on i u Partizanima bio, taj njegov sin. Ali ne znamo tačno, to se priča. Znači, da. Mnogo ljudi je, bez obzira na to da li su Nemci ili Srbi, gledalo da ne menja odnose koji su bili između njih pre rata. Ne. Mi smo ostali i dalje, i mogu vam kazati, skoro su svi bili, svi su oni bili sa nama, ali oni su bili prinuđeni da budu domobranci, da budu, ali niko, ja bar tako mislim, da niko nije otišao da obuče ustašku ovu, niko. Niko iz Vognja? Koliko mi znamo, evo kad taj Buzem, on isto nije, verovatno je on rekao, ja ne mogu to, da ne može da vodi to sve. A zamislite sad, ja, mlada, ja sam imala toliko godina, već sad 15. godinu, moja snaja samo 6 godina, bila je lepotica. Nas dve, ustaše, puna kuća ustaša, a u podrumu vino, šunke, to se jelo, to se pilo, oni su sve preuzeli, a mi to sve gledamo, ne znamo. E sad, nikad ne mogu zaboraviti, ni jedan Nemac koji su bili kod nas, bili su toliko korektni. Ja sam bila devojčica, mogli su oni da učine svako zlo nama, devojčicama i mojoj snaji koja je bila mlada. Nikad, poštovali su nas onoliko. Ja prolazim, jedan ustaša kaže onom drugom, kaže, ona ima, kaže, lepe noge, ajde. Možete zamisliti, šta sam ja mogla da... Ja to čujem. E, sad, šta sam mogla da radim? Ja pobegnem kod moje bake. Kao devojčica, pobegnem kod moje bake da... Jer bojali smo se. E sad kad su, onda ne znam ko mi je javio, kaže možeš vratiti se, ustaše su kao se povukli, otišli su. To nikad ne mogu zaboraviti. E sad da sam ja ostala, koji zna šta bi bilo. Ali Nemci stvarno su bili prema nama, apsolutno nikad mi nije, ono što kaže, ni ovako bitno. E, to je bilo ono što... Ne su često tako upadali dok ste bile same? Pa oni su bili u kući, stalno su bili u kući, oni. Gostili su. Da, oni se gostili i to vi ne možete zamisliti. E sada, šta je bilo, pošto su se povukli ovi Hrvati, ustaše su se povukli i ostali su Nemci u našem selu. I to je bilo na bazi, kao što su na bazi, kod nas po 6 mjeseci budu. I jednog dana, to je sad već bilo, 40 i to je pre nego što su nas iselili za Grabovce. Pre nego što, baš pred selitbu. Čekajte sad, još moram da mislim da li je to bilo pre ili posle. Pa pre je bilo, apsolutno je pre bilo. Jednostavno, zapovedi o nama dođe iz opštine, jedan Hrvat, da mi moramo, ja i moja snaja, da napravimo veliku večeru, da će biti, a mi smo imali u toj velikoj kući, veliki, kako se kaže ono, u ono vreme, gonak. Ne znam da li vi to znate. I tu se uvek ručavalo kad su bili slave naše i to sve, gosti i tako. I mi smo morali da postavimo
Rekli su nam šta da kuvamo, nikad ne mogu zaboraviti. Paprikaš smo joj kuvali od pileta, pileći paprikaš i šta ja znam, tu je bilo vir. I da stavimo bele keceljak. Možete misliti kako je nama bilo. Da mi sada njima to pravimo. To jelo. E sad tu je već bilo da ovi Nemci već se govorilo da treba da se evakuiše Nemci za Nemačku. Već smo mi čuli, ovi naši kao lokalni, oni se spremaju da idu za Nemačku. Ali mi opet ne razumemo to sve. Nismo razumeli. I, i sad to je, su oni došli, puno njih, ali nažalost moram vam reći, jer ne znam da li da vam kažem, kad su došli, odakle su došli, mi ne znamo ti njihovi gosti, da li iz Zemuna ili odakle su došli, tu je bio i jedan, da li je on bio četnik ili je bio, to ja ne znam, uglavnom on je bio Srbin, mislim govorio je srpski i pevao je pesme. A ja sad gledam kako to, kad su se napili, kad su se najeli, a nas dve, mi sad služimo njih. Možete misliti kako nam je bilo. I on je onda pevao pesme četničke. Molim lepo, šta sad da vam kažem? Ja ne mogu to nikada da zaboravim. Kao na primjer? Na primjer, otkud znam? Pesme. Spremte se, spremte, četnici. Ustaška banket. Da. A ovi ništa ne razumu, Nemci. On pred Nemcima to peva. A to i on se povlači već. A Nemcima je pevao? Pa da! On je Nemcima pevao. On je Nemcima pevao to. A ovi ne razumu ništa. Oni mu još tako što. Ja sam razumela da su ustaše sedjela tu. Ne. To su samo Nemci. Nisu ustaše bile. Samo Nemci. Samo Nemci. Oni ništa ne razumu. To nikad ne mogu zaboraviti. Da li imao neku uniformu te čovjek? Imao je, da, kako da ne. Imao je uniformu. Nemačku? Ja se ne sjećam da li, kakva je uniforma, bila sam, znam da je imao jako lepe čizme. To se sjećam. Bio je vrlo lep jedan dečko, visok i jako je lepo pevao. Evo, to vam, ne znam da li sam to trebala reći, ali eto. To je već bilo sad kad su se oni trebali da povlače. I on se verovatno sa njima povlačio. Sad, da li je bilo još nekoga, uglavnom on je to, kako bi kazala, pevao. Ja gledam u moju snaju, ja kažem, pa što, ti čuješ šta je to? A mi sad ne smemo ništa njemu da kažemo, niti o nama. A on se sve grli sa njima, opili se svi pijani. I tako, eto, jel vidite? Dobro. I šta sad da vam kažem? Sada da mi kažete kako saznajete gde vam je mama, gde vam je brat, kako tražite li, pitate li, traži li otac, tražite li način da... Pa sad otac se vratio, kao što sam rekla, i on je jako malo pričao, kao što vi kažete, možda je baš stvarno, nije smeo da priča. Nije smeo da priča. A s druge strane, posle smo mi čuli od jedne, da li je istina, to mi ne znamo, od jedne Hrvatice koja je išla sa mojom majkom zajedno u tom kamionu. I ona se vratila kao Hrvatica. A bila je, mislim, da li nije iz Mitrovice, da li je bila iz Lačarka, mislim da je bila iz Lačarka. I onda je ona opisala kakva je, mi smo kazali, pa to je onda naša mati. E sad šta je bilo? Kaže, ona je bila bolesna na žuč. Imala je žučne napade i kaže, u tom Marvenskom, kad su oni eksportovani tamo prema Jasenovcu, prema toj donjoj Gradini, posle smo mi... Staroj Gradišti. Onda smo mi tek saznali da je ona u Staroj Gradiški, a ne u Jasenovcu. I onda je ona nama rekla, kaže, ona je toliko plakala i onda su ustaše i sprovodili.
I jednostavno ustaše su ju uvatili jedni za noge, drugi za ruke i bacili je u onako iz voza. Međutim, to se ne slaže. Ali mi smo dobili i stare Gradiške, poslije toga dve karte od nje. To znači nije istina to, to nije bila naša mati. E sad, dalje mi ništa, dve karte je ona poslala nama i napisala da joj je teško i da se pazimo i šta ja znam, ne mogu vam ni kazati sve šta je, jer sam te karte smo zagubili kad smo išli tamo u Grabovce, u toj selidi, ne znam ni kako je bio. Tako da mi ne znamo, uopšte ne znamo kako je. E sad, moj brat, kad je bio proboj, izgleda, on je nama stalno pisao, ima samo te dve karte, ali nam je stalno pisao i to ćete vidjeti šta je napisao, da mu pošaljemo kao čarape i šta ja znam, bilo je zima i to sve. I mi smo mu poslali, da li on to dobio ili nije, poslali smo mu i paket, jelo. Da li on to dobio? Nikada on nije napisao da je on to dobio. Uopšte, nikada. Ali mi smo slali. Zato što je on zahtevao. E sad, kad je to sve prošlo, jednostavno mi, kad je on, mislim, to pisao nama, znamo da je živ i poslije mi čujemo da je bio proboj u Jasenovcu. I od to doba više mi nismo nikada dobili pismo od njega. E sada, da li je on bio u tom proboju, da li je, kako je bilo, ja ne znam, uglavnom, mi nikada više mi nismo dobili pismo od njega. Vidjet ćete koje su karte, i to je bilo 43. godine u zimu. To znači, to je... Poslednje karte. Da, poslednje karte, te dve. Ali dobili smo mi još, ali sam samo dve sačuvala. I tako da, eto, to je bilo posljednje što znamo o tom bratu, a o majci, gdje je poginula, gdje je ubijena, najverovatnije u toj stari, odande smo dobili. I o njenoj ništa ne znamo dalje. Eto, to je bilo. Kad smo se dogovorili za ovaj razgovor, ste meni rekli da je porodica vašeg oca bila velika, verovatno i vaše majke, sigurno ste imali dosta rodbine po Sremu. Da. Sad da vam kažem, u isti dan moja to što sam što sam pričala da je došao moj rođak iz Putinaca od tetke, isti dan su odveli ustaše njegovog oca, njih je bilo isto jako mnogo dece, njegovog oca i petoro dece, a njih je bilo osmoro isto, živih. Petoro dece u Jasenovac. E sad, di su? U Jasenovac. Nijedno se nije vratilo. Kako se preziva zove ta familija? Prezime je po... Da. Izmanović možda kao i vaša majka? Ne može biti. To ću ja vama poslati. Dobro. Poslat ću, jer ne mogu sada da se setim, jer to je toliko mi je, mislim, malo sam i uzbuđena, znači, mogu vam reći. To je bilo rodbina tog drugog rođaka partizana. Da. Njegova porodica je kažnjena. Da, da. Pa niko to što se nije vratio. Niko se nije vratio. Ostalo je samo njih dve su devojke ostale i ovaj je... I taj koji je došao da kaže nama, da, što je rekao, partizanima. Da, koji je bio u partizanima. I ta Katica koja je bila uz Tita, ona je bila uz Tita. No dobro, i ona je bila neki skoja. A ona je bila komunista još kad je išla u gimnaziju, ona je maturirala u Rumi. I ona je bila kao komunista. Rekli ste da se ona osvetila za svoju porodicu. Posle toga je ona se osvetila, posle rata, i onda je... Ne znam da li da to kažem, ali s pištoljom nekoliko njih za osvetu. Da, to mislim. Lično? To je, da. Lično ih je ona? Lično ona. Bez suda, bez policije? Bez, odmah posle, znate da je to bilo bez suda.
I to je ona kazala, e, sad, kaže, ja sam osvetila, kaže, moje. Eto, to je bilo, sad ona je otišla, bila je uz Tita i gdje god je Tito bio i tako. E sad, posle rata šta je ona uradila, se razbolio u tuberkuloze, jel, nazebla u Bosni i to sve. I oni nju pošalju u Karlove Vari, u Česku, na lečenje. Tito je pošalju. Kad je ona otišla tamo, a tamo bio jedan general, isto bolestan, Česki, i ona se s njim upozna, i tako su pričali, pa on kaže njoj, pa ti znaš ko je Tito? Pa kaže, Tito je ona, Titovka bila, Tito je taj i taj. Imala je spomenicu, ona je dobila spomenicu i sve. A on kaže, pa on nije Tito. Kaže, on nije Tito. Tito, što vi mislite? Kaže, to je drugi jedan Tito, onaj Tito poginuo. A ona to nije verovala. A ona zna da je Tito, jer kao Tito je bio, a? Šta je bio, po profesiji, to znate, da ne spominje. Međutim, ona se vraća iz Česke, oporavljena, koliko toliko, i ide u dvor kod Tita, kad ona vidi Tito svira na klavir. Kako može jedan šlosar da svira na klavir? I to sve, Njojzi tek onda se setila toga generala iz, to ona mi posle pričala. I ona kaže, pa kako sa to, kako je to Tito? Ona dođe kući, uzme spomenicu, uzme sve, ode tamo i preda. Kaže, ja, evo vam spomenice, evo vam sve. Davali su joj trosoban stan. Ona je sve to odbila, vratila se i našla je stan od 52 kvadratna metra. Ja živjela je do 90 i skoro 90 godina. Posle toga, ona je onda imala oko sebe svoje generale koji su isto bili dezerteri kao. Disidenti, nisu se slagali. Da, nisu se slagali, koji su bili isto mišljenici. I jednostavno, oni su, nisu smeli ništa jer bi otišli na Goli otok. Ne? Ali su se svi povukli i oni su se sastajali, eto, te tamo, te ovamo i kao šta su radili, tako je ona meni... Kako se preziva ta kada? Jokić, evo, vidiš da sam se setila, Jokić iz Putinaca. Katica Jokić iz Putinaca, to možete kazati. Da, evo, to je ona meni pričala. I kad je ona se razbolela, ja sam stalno dolazila iz Belgije kod nje, to mi je bila, jel... Jedina, što kaže, sestra ostala od tetke. A onda mi je ona kazala, znaš šta, molim te, ja ću, kaže, uskoro umreti, ja sam već bolesna. Jer... I on, kaže, idi, ti, ja, moja najbolja prijateljica je Smilja Avramov. Ja sam sa njom sarađivala za celo vreme ovog sad rata, to ću da kažem, prokletog. I onda je ona meni kazala neke stvari, a uprostite, ja vam to ne mogu baš da kažem, sve šta mi je rekla, jel tako mi je rekla, da ja samo Smilji kažem, a ne nekom drugom. Aha. Ja sam Smilji prenela šta je ona meni rekla u pogledu toga što je ona sa Titom imala i to sve. I je još neke stvari. Da li su bile neke tajne o Titu? Jesu. Da, jesu, bile su, da, tako, ali oprostite, ja sam dala časnu reč, ja ne mogu, ja sam prenela samo to njoj. Dakle, Smilja Avramov znate? Da, pa verovatno, ono, pa kako da ne, ona zna, jer ona je sad pisala dve knjige o Jasenovcu, to znate, da je, i šta su radili sa njome, ovi... Tako da, uglavnom, ja sam to prenala Smilji i ona je to onda valjda metla negde. Negde je metla, stavila je to, ne metla, već stavila je to negde.
u knjige. Eto, to je bilo ono što kaže od sa tom, s tom mojom sestrom, od tetke. I onda je ona umrla i eto. A znate šta je radila? Kad je ostavila Tita. Radila je od rata, ona je umrla, koje godine, otprilike je umrla, sad opet ne znam baš tačno u koje godine, sve to ja imam zapisano, zašto treba da to sve opišem. Pre ovog bombardovanja Jugoslavije? Ne, u ratu, za vrijeme, ja sam kod nje dolazila za vrijeme bombardovanja, kako da ne, za vrijeme bombardovanja. Ali ona je više nije imala nikakve veze. Od kako je ona Titu predala spomenicu i uzela taj mali stan, ona je slikala ikone. Ja sad možete da zamislite. Mogu da zamislim, prošla je kroz mnoge drastične promjene. Ja imam slike, mogu vam poslati, sa njome sliku. Ceo zid je imala ove koje je ona izrađivala, te sve po istorijsko, sve ove svece, a imala je ovu našu naj, kako bi kazala, taj iz Miločera. Anđeo. Mileševa. Iz Mileševa, anđeo, da, Mileševa. Beli anđeo. Da, beli anđeo. To je njođi stajalo, krevet je bio ovako, a taj anđeo je stojao ovako. I to sam ja nasledila od nje, posle smrti. Eno, imam ga tamo. I ona kaže, Radmila, kad se ja, kaže, probudim, prvo što mi je, ja pogledam u mog anđela, a ja kažem, dobro se je, zvala sam je Seja. Rekao, dobro Sejo, jesi ti stvarno sada... kaže, ne. Ja sam ostala komunista. U duši sam ostala komunista. A ne kao oni komunisti sa što su. Ona je tako meni rekao. Ne kao oni komunisti. Ja sam ostala komunista. Da li je ona imala neki čin? Neko... Kako da ne? Imala je ona neki čin, ali ja to ne mogu... Ne znate koje funkcije ona... Bila je, imala je i one... Ordene i... Da, kako da ne? Imala je puno ordena. Vojničina? Pa da, bila je mala, znate, nije bila visoka. Bila je jako inteligentna ali, i to šta sve. Šta to da je ona? Eto, jel vidite kako je to sve bilo? To je bilo jako, jako dirljivo, jako... Teško, sve. Ali bit će da je većina vaših rođaka koji su oterani u Jasenovac i Srema ostala neosvećena. Znate šta, od mojih, ja sam već napisala tu, samo što su se oni prebacili. Oni su stavili, oni 32 da je nastradalo, što ste pročitali možda u tom pravoslavlju, ja ga još nemam. A to bolje su i 32 koji su otišli da. Kamionom? Da. Biste ali to je ti 32, a oni su napisali da je nastradalo, a ja njima napisala u pravoslavlju 15, svega 15 moji od tetaka, rođaka, recimo od druge tetke, od moje mame je bilo 13 rodece, da je moja mama rođena, 13 rodece je bilo i iz Dobrinaca su uhvatili kad je bila ta ofanziva u Fruškoj gori, oni su, ona je bila kod sestre u Ležim, u ovom Jasku. Lađaku. Ne, gdje je Jazak? U Fruškoj gori, ne? Ima i Jazak. Da. Dobro, bila je kod sestre i došli su Nemci, a ona lepotica bila onako nešto. I oni su došli, on veli je u vinograd i ne treba dalje da vam kažem kako su je našli. Ne treba da vam kažem. Nemci. Kako su je našli poslije. Pa i sekli je i silovali. Nemački vojnici. I ustoše i nemački, jer to su bili zajedno s oni i onda pravili tu ofanzivu. Eto, to je isto bilo, to je sve ušlo u ti 15. Onda moj stric, recimo, pa onda, otkud, svi koji su, ja sam sve izračunala, jel,
Koliko su. E sad, ovo je bilo malo drugčije napisano, ali dobro, sad ja sam se malo isekirala, ali sve jedno. Evo, ovo je možda dobar trenutak da, da se po imenu setimo svakog da, da. Vašeg, da, pa, ko je završio u Jasenovcu. Da, je, pa to je nešto strašno. Eto, to je što se tiče Jasenovca i što se tiče te tragedije, moje kuće i to sve. Eto, to sam vam sad ispričala, ali to je opet jedan samo deo.